jeo pekišku batku, ne znam kako se pravi. Pa recept neke ono. Pa na šta, najvažnije je ima jedan recept sosu od mandarina sa bademom i to je to. I zapečeno onako karamel. Aha, znači ono, mandarinu, karamel? Mandarin sosu zapečeno s karamelom i onda staviš badem na gore. To je to. Ne znam da pravimo sam jeo. Nisam veliki kuvar. Ok, ste dobro to staviti. Pa kada smo zovu ovi ili neki drugi doćemo i onda ćemo još duže svirati. Mada je on sat jedan već puno, ali dobro. Kako se sviđa ovdje tako? Odlično, klub je fantastičan. I uopšte ste se... A ono tuga ovdje. Ne, sve. A zvuk u klubu je fenomen. Jako volim. Jeste neko svirali domaće specialitete i to, ono tipa ribara i to? Ne, mi smo jeli, ja sam jeo lazanje, ja volim italijansko. Ok, ono to je bilo treće pitanje. Novi album. Aha, novi album, kad je novi album? A ja, mi ćemo prvo izdati single. Ne možemo, pazi, ja sam ti u Kanadi, bave u Italiji, oni su u Novom Sadu, teško da se sastavimo. Jako teško, tako da mi, kad se sastavimo, uglavnom sviramo i onda napravimo možda singlić, jedan drugi, tako, bit će single dalje. Za album, ne znam. Upa Rumpa, zašto niste svirali? Upa Rumpa? Dobro, to i bolje pitanje zašto nismo svirali, bolje da nosi Ja baš ono posao vesela stvar. bolje da nosi kratku kosu, nismo svirali. Ej, to isto, zašto? Zato što je u toku sudski postupak između mene i Sretena u vezi te stvari, opšte imena grupe i tako dalje. Nismo trebali. Sudski postupak, jer ne smijem se zajebavati, postaje Hrvatska, postaje pravna država, Srbija postaje pravna država, nema zajebavati. A on ima više para plati advokata nego ja, by the way, that's the point. Ništa, hvala, to je to.